Dobar dan svima. Moje ime je Nemanja Vujčić, ja sam novinar na portalu pink.rs, a danas ću biti moderator na panelu Uticaj YouTubera na mlade. Pa prvo da predstavim moje sagovornike i počet ćemo od dame. Sa nama danas Milica Lešterić, Kovalska, zatim Aleksandra Lešterić Sile, Vojislav Perić Supreme Nexus, Dušan Srbljak PCX i Aleksandar Rašković Kojot. Dobar dan i dobrodošli. Možemo mikrofone svi, da. Pa počet ćemo, prvo neko moje pitanje je i konstatacija ujedno da je biti idol zaista velika odgovornost. I koliko vas plaši činjenica da deca u vama vide idole i uzore i gledaju sve ono što vi radite? Ko će? Pa mene plaši pomalo, ali ja srećom imam publiku koja je starija, nije tako mlada kao što imaju oni. Tako da ne osjećam tu neku veliku odgovornost, osim kad me određeni ljudi bliski kod mene podsete da me gledaju i deca. Primera radi, znam da me dete od prijatelja koji ima 7 godina radno gleda i onda ja kažem sebi, au, koje te manje psuju svojim klipovima, manje govori ružne reči i tako to. Ali je činjenično stanje da postoji ono kao da vas deca gledaju kao neku vrstu idola. Činjenično stanje i da postoji odgovornost. Mislim, to nema bežanja od toga. Ćao svima, kako ste? Pa ne čujem vas, bukvalno vas ne čujem ništa. Šta je to? Slabi ste, slabi ste. Pa naravno, postoji velika odgovornost. Iskreno, u 2019. smo godini i čak mi je glupo da pričam koliko je velika odgovornost YouTubera. E sad, cela problematika YouTube-a je u tome što jednostavno ne postoji sistem kontrole, ni na nivou same platforme, ni na nivou same državnih institucija, to bi moglo i tako da se reši. I bilo bi savršeno kada bi to tako funkcionisalo. Tako da se na kraju dana sve svede na tu osobu koja je ispred kamere i na publiku. Konkretno, mogu da pričam u svoje ime, zato što mislim da je neumesno pričam o drugima i postoje mehanizmi kako da te drugi iziritirate, da ne kažem da se napravi neka drama. Cela suština je da jednostavno treba da svako... Razvijeni, nemaju dovoljno iskustva, normalno je da gledaju, jeli, na one starije, na one koji radi nešto, ostvareni su u nečemu. Svakako da mi kao možda danas eto i neke medijske osobe sa kojom su deca generalno u kontaktu najviše, jer generalno pevači, glumci i ostale javne ličnosti se pojavljuju povremeno u medijima, kad imaju neki novi film, kad izađe nova pesma, onda ih imamo po par meseci. Dok evo, ja lično znam primere dece koje mene gledaju možda od prvog dana, već 7 godina. Znači, ja sam njima svaki dan tu, svaki dan me gledaju na telefonu, na TV-u, na računaru, nije ni bitno. Bukvalno, ceo svoj proces odrastanja mogu da vežu uz mene, uz moj kanal, uz sadržaj koji sam ja pravio i plasirao. I definitivno da tu odgovornost i mora da postoji sa moje strane, jer samim tim što sam se ja opredelio da snimam za decu, samim tim moram uvijek negde na umu imati i njih, ko će ovo da gleda, šta će on iz toga da zaključi, šta će mu pasti na pamet da uradi možda kada to odgleda i da li će taj sadržaj koji sam ja ostavio tu za njega imati pozitivan ili negativan uticaj. Tako da, toliko od mene za ovo pitanje. Milica.
Voje u suštini i oni su sve rekli što bismo i mi rekli, manje više, mislim, odgovornost i uticaj postoje i to je već nešto što zavisi od osobe do osobe. Znači da jednostavno sam kreator mora da napravi svoj neki filter i da jednostavno zna kako da se ponaša. Cilj je da zaključi. Opa. Ja bih se, sviđa mi se mnogo Voja što je rekao da da ne treba nikad samo na jednu osobu da se, da ti bude uzor, zato što koliko god neko bio savršen, svako ima neke mane. Tako da uvek treba gledati najbolje iz raznih osoba. Recimo, evo, ja sam, sećam se, na početku, iako sam, da kažemo, snimao pametne klipove, opet sam ponekada uzmem live, recimo, i pijem pivo, na primer. I mene su roditelji razopeli za to. Ja sam tek tako počeo da razmišljam, kao pa čekaj malo, mene gledaju mala deca, oni će da rade ono što i ja radim. I tad sam tek krenuo uopšte da razmišljam o celom ovom problemu. Tako da, kažem, Voja je savršeno rekao. Dobro, lepo si Cile rekao za mane. Ove, pa vas sad zanima da mi kažete koliko je realno, pod znacima navoda, ono što vi predstavljate publici i koliko se i vi trudite pokažete da ste obični ljudi koji žive kao svi ostali, a koliko je ono što želite njima da prikažete nešto drugačije od toga? Ja lično sam se uvek trudio baš da, ne da prikažem sebe, nego jednostavno da budem ono što jesam. Nikad nisam hteo da se nešto sad izdvajam. Ja sam čak jednom, toliko su me svi napadali ono sa, joj ti si kralj, legenda, ovo ono, da sam čak snimio klip u fazonu, ja sam običan čovjek, nemojte me dižete u nebesa. Tako da mislim da svakako treba svako da ostane prizeman. Da, pa u suštini ja se isto trudim da budem maksimalno ono, da budem ono što ja sam u klipovima i pošto se bavim gamingom, ja se trudim da prenesem to moje uživanje i tu ispunjenost kada igram igrice, da prenesem i na publiku. Da jednostavno oni vide koliko je meni drago kada ja igram igre i koliko maksimalno pozitivnih stvari mogu da izvuku iz tih igara, da se zabave, da jednostavno čak i kada ih nešto iznervira, da izvuku najsmešnije nešto iz toga. Tako da, eto, u suštini, kažem opet, ne trudim se da zamaskiram se, pa ne znam, ono, da su Instagram kao kako mi živimo neki luksuzan život i ne znam ti nešta, mi smo zvezde i tako to. Ne, ja sam prosto ono što jesam, često okačim ujutro slike, onako iz kreveta, ono, nikakvi. Tako da prosto mislim da i svi oni koji gledaju da znaju da sam ono što jesam i da se nikad ne bi pretvarala, da sam nešto što nisam. Ko je? Pa što se tiče tih nekih mana, da li je nešto pravo ili nije, generalno, sadržaj na YouTube-u se u 90% slučajeva posmatra kao zabava. I imate sadržaje koji su namerno plasirani da budu laž, obmana, i svima je to jasno. Imate sadržaje koji su jednostavno takvi kakvi su, iskreni, istiniti. Niko se ne trudi da budi nešto što nije, ni te predstavi nešto nije tako, već predstavlja onako situaciju 100% kako jeste. I jedna i druga stvar je u redu. Međutim, šta se predstavlja kao problem jeste što i na YouTube-u, kao i na svim drugim generalno medijima, ima jako puno manipulacije, ima jako puno laži, obmane, i problem nastaje kada je sama publika nije dovoljno zrela ili jednostavno i dalje previše mala da bi umela da razazna šta je laža, šta nije, šta je prevara, šta nije, kada neko manipuliše njima, a kada im govori istinu. Stoga, to je sve do individualnog primjera. Neko će biti 100% iskren, neko će malo da prenaglašava stvari. Evo ja prvi, recimo, igram neku igru, dobijem nešto, ja vrištim od sreće, skačem, ja to sigurno ne bi radio na ulici. Ali ponovo, to nije neiskrena emocija, to je stvarno, znači ja se tu posvetio, ja sam tu taj lik koji otvara te kutije, ne znam, iskočilo mu je nešto, normalno ću biti srećan jer sam radio da do toga dođem. A s druge strane, kada neko, imajući baš u cilju jednu jedinu stvar, to jeste da omane nekoga, da predstavi nešto kako nije i to radi namerno, baš sa tim ciljem, onda to jeli postaje problem i nije to sad ni toliko do tog čoveka, sad on je zao ili nije, nego jednostavno pitanje je kakav će uticaj to imati na tu decu koja to gledaju i misle da je istina i šta će oni posle toga učiniti nakon što su to saznali, otkrili i ostalo. Tako da, mislim, to je problem generalno celog sveta, ne samo YouTube-a, i to je nešto na čemu mora temeljno dugogodišnja se radi i mora da se edukuju sama deca koje taj sadržaj gledaju, to će kod nas biti sigurno za bar 15 godina, tako da to je nešto što čime jednostavno sami roditelji mora da se izbore i mi tu nažalost ne možemo ništa, makoliko dobri ili loši bili kao kreatori sadržaja. Tule. Pa bukvalno nemam ništa dodamo, sve su rekli, sve su pokrili, apsolutno se slažem i volao bih samo da svi vi otvorite širom oči. I volao bih da vam postavim jedno pitanje. Jeste ispratili ovu dramu celu? Aj, ko je nek digne ruku? Okej, svi ste.
neka dignu sad ruku svi koji misle da smo, da smo uzeli pare od Nemaca i zbog toga radili dramu. Ok, onda ima nade za nas. Evo, ja bih trebao postaviti jedno pitanje svima vama. Žao mi je što nema više starijih ljudi ovde nego stošla deca da vide svoje idole. Ajde da digne ruku neko ko zna šta znači reč sarkazam. A evo, evo ova devojčica pravo. Dođi, kaži mi šta znači reč sarkazam. Da čujem da li znaš definiciju reči sarkazam. Znači, šta je sarkazam? Pa sarkazam to je kada je neko, kad, kad neko priča nešto smiješno, ali ne misli u pravom smislu, nego on hoće da ispadne smešan. Hvala puno. Prilično slično. Kao što ste mogli da vidite, vi koji ste malo stariji, deca ne znaju reč, značenje reči sarkazam u potpunosti, zato što su mali. Daću vam primjer na mom ovaj, se zove slučaju. Jedan dečko mi je ono kao u komentarima postavio pitanje, koja ti će da mi kupiš ono kao premium tank, to je neka igra u kojoj ja igram, imaju neki tankovi. Ja sam rekao da, da, hoću naravno i stavio smiley. I on me je sledećih dva meseca pitao, svakih recimo 15 dana, e, koje te, a kada će me kupiti tank? On nije skapirao da sam ja bio sarkastičan. Tako i mislim da klinci ne kapiraju neke stvari o ovim dramama. Naravno, dosta ovde ima ljudi koji su ispratili dramu, mi ovde jesmo zbog te drame koja je izvala poprilično talasa u javnosti, isplivale su van YouTube-a neke stvari koje se tamo rade, meni je lično drago. Meni je lično drago što se to desilo, ne što se tako desilo, ali mi je drago što su napokon ljudi shvatili da na YouTube-u postoje određena ponašanja koja meni nisu prihvatljiva. Ja ne mogu da govorim ni u čime osim u svoje. Neke stvari koje se tamo dešavale meni nisu prijale. Zato što ja umem da prepoznam i sarkazam, i manipulaciju, i zlobu, ali ja sam osoba koja ima 47 godina. Oni to ne kapiraju. I kogod kaže da su klinici pametni, ja se slažem sa njima da su klinici pametni. Ja mislim da ste vi najpametnija generacija koja je do sad postojala zbog mobilnih telefona, zbog toga što imate ono kao non stop vežbate taj mozak. Ali mislim da ovdje niste svesni neke stvari. Da, ja sam negde hteo za kraj da ostavimo tu dramu, a kad smo već otvorili pitanje, ajde recite mi svako od vas po nosob, koliko je sve to realno što se dešava, koliko je ta drama zaista istinita, koliko je to zarad klikova, zarade i svega ostalog? Pa, ja mislim da je najbitnije da se postavi jedno drugo pitanje. Koji su recimo motivi clickbait ekipe bili? Da li neko od vas ima predstavu zašto smo snimili clickbait i dramu? Bilo ko? Evo, nek digne ruku ko misli da zna. Ok, evo dođi, molim te. Dođi. Ti. Pa ja mislim da je ceo projekat clickbait i drama napravljen da bi se nekoj mlađoj ili uopšte publici pokazalo da nije, da su neke stvari na YouTube-u pogrešne i da nije sve u pregledima, u brojkama, u ono, da mora postojati neka vrsta etike i na YouTube-u, na primer. I da nije sve na YouTube-u zabava, nego da postoji mnogo edukativnih stvari na YouTube-u, u suštini. Hvala. Bukvalno je to razlog. E sad, šta je jako bitno da razumete? Ja sam otac troje maloletne dece. Vule je najstariji sin, je krenuo sad u prvi razred. Dve nelje nakon što je krenuo u prvi razred, Vule je jeo čips u dvorištu i prišao mu je njegov vršnjak i tražio mu da mu da čips. Sad mi smo učili Vule od malih nogu da deli sa svima. Jednostavno, ako može, neka podeli. I Vule mu je rekao, pošto mu je to omiljeni čips, ona iglica, ne znam kako se zovu, nije ni bitno, šta piće, da. Kaže mu Vule, ok, znaš, poješću ja do pola čips, pa ti ostavim pola. Mali mu je izbio te čips iz ruku i sasvim slučajno rekao, reši. Ja se iskreno pitam gde je to pokupio. Pa je li Baki pokupio? Ne znam, to vi mi recite, ja ne znam.
kada smo, kada nije prvi put da ja lično sam pričam samo u svoje ime da kritikujem ponašanje YouTube-u. Imali ste klip pre nekih 4 godine koji se zvao Kako uspeti na YouTube-u 5 jednostavnih koraka, gde sam ja kroz tih 5 jednostavnih koraka objasnio svu problematiku YouTube-a u tom momentu i skrenuo pažnju na neke loše postupke. I tada je nastala drama. Pa ako se sećate, Anđele i Nađe kada su spamovale i kada su bukvalno svim kanalima slali poruke da se reklamiraju itd., kad su radili jednostavno pogrešne stvari, i tad je nastala drama. I odmah mogu da vam kažem da ovo nije ni prva ni poslednja drama, ali posle svake drame je bilo bar malo bolje. Ono što je meni tragično u poslednje vreme, ono što vidim, da vi, mlađi, kao da ste isključili mozak u potpunosti. Kao da ne procesirate stvari, kao da ne želite da saznate šta je istina i da vam je samo zabava bitna. Mislim da biste trebali pažljivije da pristupate svakom kontentu, pogotovo na YouTube-u, i ono što je rekao Voja, možda i jeste glavna suština, nemojte nikog od nas da idealizujete, izvucite od svakog najbolje, ali to je sad problem da li vi prepoznajete šta je najbolje. Evo, ko misli da je baka u pravu, nek digne ruku. Ko misli da baka greši, nek digne ruku. Ajde kažemo da je pola-pola. Ali nije, ali nebitno. Ej, mi tebe volimo, Đole. Evo, veliki pozdrav za Đoleta, svi, Jan. Uglavnom, moj savjet je da širom otvorite oči, ne shvatajte sve to ozbiljno i komunicirajte s roditeljima što više možete. Pa evo, ja ću samo kratko, bilo je pitanje da li je drama realna ili nije. Kad uzmemo recimo stranu YouTube scenu u obzir, recimo svi znate za dramu između KSI-a, Logan Paula, oni su se na kraju i tukli, jer gledao neko boks meč njihov. Jeste, i opet će se biju. To je, vidite, sve lažno. Znači, oni to glume, prave show, prave scenu, iz raznih razloga generalno koristi. Koliko je samo karata prodano, koliko je ljudi platilo da gleda taj meč. A nažalost, kod nas je sve ozbiljno, vrlo ozbiljno, možete procenite i ovde samo po ljudima koliko je sve otišlo to daleko. Ja iskreno to niti pratim, niti me zanima, niti je neko moja šoljica čaja, niti imam nešto da komentarišem. Mislim da će sami ljudi koji u tome učestvuju moći bolje šta da vam kažu, ali činjenica da je to jako zabavno i da se bukvalno malte ne cela Srbija u to uključila i eto, vidjet ćemo šta će ispasti. Milica. Pa mislim da je drama kod nas možda, ajde kažemo, pola-pola, i stvarna i nije stvarna. Nekako uvek imaš ljude koji će se zapravo boriti za scenu i koji će se zapravo truditi da se izbore za neko svoje mišljenje, stavove i, ajde kažemo, neku pravdu i moral, etiku i tako dalje. A opet, s druge strane, postoje ljudi koji će se tu samo priključiti da prikupe malo pregleda, kad je već tu drama, ajde da napravim ja neku reakciju, klip i tako dalje. Ja konkretno nemam nikakvo ono mišljenje da li uopšte treba uključivati se u neku dramu ili ne, jer prosto kada su ti sve činjenice iznete na stolu, jednostavno publika je ta koja odlučuje da li će ih sve pogledati razumno ili ne, i što je Dule rekao, poenta je da kasnije, posle svega toga, kada se prođe, da svi izvuku najbolju poruku iz svega toga i da posle toga bude bolje. A sad da li će svi izvući dobru poruku ili ne, to je već pitanje. Po toliko ste sve ispričali, ja ne znam šta da dodam. Pa ja složit ću se s Milicom isto, znači pola-pola, zato što eto, svako želi neko svoje mišljenje da iznese, a i da se ne lažemo zato što to donosi preglede. Mislim, evo, ja sad ovde da pitam koliko je ljudi pogledalo moj poslednji klip, možda ne znam da li bi dvoje, troje diglo ruke, a da pitam koliko njih je podiglo onu moju reakciju, koliko njih je pogledalo onu moju reakciju na Janka, verovatno bi mnogo više podiglo, tako da nema tu mnogo šta dalje da se priča. Ako mogu da završim samo. Ja sam se umešao u dramu nenamerno, i to se nisam umešao kroz klip na YouTube-u, nego sam objavio članak sa Vugle na svom profilu, gde je devojka napisala neki tekst u vezi bake praste Bogdana Ilića. Ono što je zabavno meni lično, što je Bogdan Ilić lično došao na moj YouTube profil, na moj Facebook profil, da izrazi svoje nezadovoljstvo. I to je uradio kao što je uradio i ovih se zove u drami, najgrubljim onako uvredama.
I to je ono što meni smeta. Meni ne bi smetalo da postoji drama i da se neko proziva međusobno. Ja prozivam godinama moje prijatelje, oni prozivaju mene. I ako to ima barem i malo neko, kako da kažem, duha, šmeka, da to nisu najgrublje uvrede, meni je to okej. Okay. Razumem to kao neku vrstu zezancije i klinci to mogu da razumeju. Kad se pređe na najgrublje uvrede, kad se pređe na ono ponižavanje, kad se pređe na, bukvalno zlostavljanje, cyberbullying, e, to je onda kao, se zove po meni, ono, previše. I to ja mislim da je problem cele priče. Gledao sam Bogdana u par emisija, kogod mu kaže bilo što što se ne slaže sa njime, on počne da ga vređa sa najgrubim rečima. Meni je to problem. U smislu, vi i ja se ne slažemo, ali vi ja ćemo čak na kraju reći, ok, ne slažemo se i to je to, ti imaš svoje mišljenje, imam svoje mišljenje. Ja ovde mogu se ne slažem sa gomilom ljudi, ali ih neću vređati. I to je najveći problem cele priče, te direktne uvrede. Znači, ok, ja sam debeo, matur i ćelav. I šta sad? Šta sad? Da li je lepo vređati nekoga ko nosi naočare? Da li je lepo vređati nekoga ko je debeo? I uvek kažem... prekini, bre, prekini. Alo, Dušane. Ja uvek kažem kad me neko uvredi da sam debeo, ja kažem ja ću da oslabim, ali ti nekad neće biti pametan. Tako da to je činjenično stanje. Pogledajte oko sebe. Pogledajte sami sebe. Pogledajte da li želite da drugim ljudima radite ono što vama neki ljudi rade. Da li želite da kao što vas neko vređa, provocira, maltretira, da li vi želite to da radite nekom drugome? To je po meni najbitnija stvar koju treba da se uče deca. Hvala. Negde je moje sledeće pitanje povezano sa svim ovim što smo sada pričali. Vidimo ovde koliko dece ima i mnogo mlađih vas prate, mnogo mlađe deca od 5-6 godina. I to su deca koja se razvijaju mentalno još uvek. Da li vi smatrate da ste negde odgovorni za njihovo vaspitanje i razvoj? Ja ću prvo da kažem nešto na tu temu. YouTube je zabranjen za bilo koga do 13 godina. Znači, po Terms of Services, ja se bavim YouTube-om profesionalno, u smislu optimizacija, saradnja s kompanijama i tako dalje. Znači, u YouTube Terms of Services zabranjeno je da neko ko je mlađi od 13 godina posjeduje YouTube nalog. Što će reći da nije namenjeno osobama koje su mlađi od 13 godina. U Americi i svugde drugde. To što ljudi daju deci da gledaju YouTube ili to što deca sama gledaju YouTube, jer su naučila kad ih pitaju koliko imaju godina da slažu, to je druga priča. Mislim da tu pomoći nema. Dok se ne nađe neka verifikacija, mislim da će i mlađi gledati ono kao non-stop YouTube, tako će to se utiče na njih. To jako puno zavisi od roditelja. Roditelji, zato mi je drago što je ovo izašlo u medije. Sad roditelji znaju šta se dešava na YouTube koliko toliko, pa će obratiti pažnju. Tule. Pa slažem se sa Kojotom u potpunosti, jer ovo je prva drama u kojoj praktično imamo uključivanje roditelja. Meni je drago što je bukvalno sve ispalo kako je ispalo i meni je prosto neverovatno da je bilo potrebno da napišem 6 linija teksta, da ih odrepujem, da se nakon toga ne oglasim ni jedan put i da sve ovo ispliva. Tako da sam iskreno da budem prezadovoljan sa te strane i ovde se uopšte ne radi, što je najbitnije da razumete, o Baki, o Ciletu, Voji, Kojotu, Duletu, Čodi, Muđi ili kome god. Radi se samo isključivo vama. Ja se nadam da nećete biti podložni svi tim glupostima, da ćete znati i prepoznati šta je ispravno, šta nije i to je jedino bitno. Voje? Dakle, pitanje je bilo da li se mi osjećamo odgovornima što su za vaspitanje dece? Za njihovo vaspitanje i razvoj, pošto prate vas. Pa morat ću da ovo izražavam, znači kao moje lično mišljenje, mislim da smo mi apsolutno neodgovorni za tako nešto, zbog čega ta deca koja nas pronađu na YouTube, uzmu taj telefon, tablet, računar, bilo šta, nađu nas, oni već od kuće dolaze sa određenim vaspitanjem. Znači, nisu to čisti listovi papira po kojima mi pišemo, oblikujemo ih i to. I sam kanal koji dete gleda je donekle i sama odlika njegovog vaspitanja. U zavisnosti kako je njegovo vaspitanje, takav će oni sadržaj gledati. I to je apsolutno na roditeljima, da prate šta oni gledaju, koliko gledaju, da li gledaju previše ili premalo, da li gledaju nešto što od čega mogu nešto da nauče ili samo da se zabave ili gledaće neku opštu unikulturu, bit će im jasno da je to unikultura ili s druge strane neće im biti, to je ponovo na roditeljima i u zavisnosti od same dece. Za onu decu koja su starija od, ne znam, 15-16 godina, njima mislim da ni roditelji više malo šta mogu da kažu. Deca koja imaju 11, 12, 13 godina, to apsolutno zavisi od roditelja. Ne postoji stvar koju ja mogu da kažem ili uradim ili pokažem ili objasnim u bilo kom videu da možda utiče na njih ako oni to već pre toga ne žele, nije im usađeno, nisu to videli već kod svojih roditelja.
Tako da mi možemo da pospešimo neko dobro vaspitanje, možemo da pospešimo neke dobre gestove. Ja mogu danas da izađem i kažem i da zasadim 8000 stabala u Novom Sadu i da kažem, ajde sad vi svi zasadite po jedno, pa će biti 16000. I to je jako lep gest koji je potekao, znači, od mene. Ali ako to odgledaju deca koja nemaju takvo vaspitanje od kuće, da urade nešto dobro, da urade nešto dobro svoju zajednicu, ljude sa kojima su roditelji, bilo koga, ja mogu da pravim 800 videoklipova, nikad od toga ništa neće biti. Tako da sve na deci, sve na roditeljima i mi smo samo tu da kažem da ubijemo vreme. Milica. Ovako, ja ću prvo da u ime organizatora i svih nas da zamolim decu da sednu jer ćemo se slikati svi kasnije. Tako da čisto da ne pravite tu gužvu i da ne oborimo nešto. E sad, što se tiče same odgovornosti i vaspitanja, mislim da je tu nekako opet pola-pola. Došli smo u takvo vreme gde ne bi trebalo da youtuber vaspitava decu, ali da su roditelji možda i previše zauzeti svojim poslovima i svojim obavezama, da jednostavno detetu samo uvale tablet, telefon u ruke i on je, malte ne, sam bira sadržaj. Dete, naravno, samo neće izabrati sadržaj gde, koji je edukativan, nego gledaće ono što će ga zabaviti, jel tako? Tako da, na neki način ne bi trebalo da youtuber bude odgovoran za vaspitanje dece, ali hteli to da priznamo ili ne, youtuber jeste odgovoran. I sad, sve zavisi od samog youtubera koliko će biti svestan te odgovornosti, da li će svaljivati krivicu na roditelje ili će jednostavno truditi sebe da promeni zbog te dece koje ga gledaju. Šta sam rekli su se. Pa ja sam teo da kažem nešto slično kao Milica. Znači, ja smatram da su youtuberi u isto vreme i totalno neodgovorni i totalno odgovorni. Zašto? Zato što ipak na kraju roditelj treba da vaspitava dete, jeli? Ali, opet, na drugom kraju, znači, to dete će ipak tebe gledati i ti si njima na neki način uzor ili šta god, tako da oni će gledati tebe. Tako da, najlakše je nekom youtuberu da kaže, nije na meni da ja vaspitavam tvoje dete, to treba roditelj da uradi. Tako da ja sad mogu uzmem u svom klipu da se drogiram i da kažem, to nije moj problem, roditelj, što to treba. Što radi u spotovima, da. Inače? To, mislim, radim i ja. Šalim se, naravno. Treba bih samo dodam još jednu stvar, ako ja ću li završio. Najveći problem je, recimo, što gomila videoklipova koji su iz zadruge, iz parova, nisu age restricted na YouTube-u. Gomila klipova u kojima ljudi psuju, tuku se, udaraju se, nisu age restricted. Znači, svako možda im ono kao pristupi. Ja kad sam dva svoja videoklipa stavio da budu age restricted zbog psovanja koje su bila u tom klipu, gomila deca je bilo u fazonu, što si stavio to, hoćemo da gledamo. To je isto problem. Problem je u tome što YouTube u Srbiji ne postoji niko iz YouTube-a koji bi u Srbiji mogao da na neki način hendluje sadržaj. Na zapadu je to drugačije rešeno. Probili smo termin, a? Nismo, još smo tu. Eto, sledeće pitanje, pošto smo pomenuli roditelje. Negde ranije je bilo, ne znam da se slažete sa mnom, ali za vaspitanje dece se ranije stavljala roditelji, škola, pa televizija. E sada negde se malo televizija izgubila, čini mi se odatle, ali da su upali youtuberi tu. Ko gleda televiziju redovno, digne ruku? Jel shvatate? Baš to. Jel shvatate, da, znači, televizija, ja rukovodim nekoliko YouTube kanala, znači, gro publike čine mlađi ljudi. Tako je, i mene sad zanima koliko roditelji vas krive za ono šta vi predstavljate deci, kako se njihova deca ponašaju i koji savjet biste vi njima dali, konkretno roditeljima? Stavite da dete gleda YouTube klipove na vašem nalogu, vidjet ćete šta gleda, vidjet ćete kako komentariše. To je jako bitno. Gomila deca ostavljaju ispod klipova užasne komentare, silovo bite, ovo biti radio, ono biti radio, i tako to, što nije prijatno. To je jedna stvar. Drugo, stavite ono kao aplikacije za kontrolu pristupa na njegov telefon, koji će mu ugasiti internet ili ekran. Detetu ne treba da ima telefon aktivan celu noć, on je treba da spava. Tri, ono kao se zove, kad vidite koji sadržaj gleda, odvojite vi neko vreme, barem vikendom, da pogledate kakav je to sadržaj, šta to je čovjek priča. To su jako bitne stvari. Znači, ne zvolite da telefon bude kod deteta, kao što ne biste dali detetu da stoji pored onog kreveta kilo čokolade, da on jede kad god on hoće.
tako ne treba da mu stoji ono kao i telefon pored kreveta. Ili kad ide na spavanje, uzmite mu telefon i sutra ujutru kad ustane, možda ga dobije, to je to. Zato što dosta dece noću, ono kao ih se zove, gleda klipove, ustaje umorno i to je sad već trend, ne samo ovde, nego i na zapadu. Mislim, na zapadu je to odavno trend, a ovde je sad to problematična priča. Te tri stvari su moj savjet roditeljima. Možemo dalje, Dule? Pa evo, ja mogu da vam kažem iz prve ruke, pošto opet ponavljam, otac sam troje dece. Vule prati sadržaj na YouTube-u, počeo u poslednje vreme da gleda šta Voja radi. I jednostavno rečeno, da, nije kupio majicu, ali mi smo imali tu sreću da mu je Voja poslao majicu, da. Ali cela suština je bila u tome da sam ja kao roditelj ispratio šta on radi. Ono što me iznenadilo baš je bila Viktorija, to je ćerka moja, ona ima 3 godine. Ona je, jedan dan sam ušao i čuo sam da gleda nešto na YouTube-u. Sad, u početku su to bili, da kažem, neki jednostavni crtani filmovi, jednostavna animacija, ali sam ovde čuo da neki ljudi nešto pričaju. Naravno da su mi se upalili svi alarmi kao roditelju. Prišao sam, video sam da gleda Filipa i Zagu i s obzirom na to da pratim šta Filip i Zaga rade, to je bukvalno dečji kanal gde njih dvoje idu na neki kao brod, lupam pa kao šta ima na brodu, da su tu gusari, baš onako za decu, bez ikog kancerogenog sadržaja. Mi treba da se svi zapitamo zašto roditelji nemaju vremena da se bave decom. Mislim da je to mnogo, mnogo, mnogo bolje pitanje. Meni je to poražavajuće, porodica umire kao institucija i to je jedina prava institucija, a ne ova izmišljena bakina. I treba da jednostavno u svakom momentu pratite šta vaše dete radi. To ne znači da vi treba da ga uhodite, to je savjet roditeljima, da idete u stopu za njim, da vi u potpunosti ispratite svaki taj video, ali morate generalno gledano da pogledate par video materijala, da skapirate šta te neki YouTuber radi. E sad, problematiku je ko je tu potpunosti objasnio da se YouTube ne bavi kao platforma, da ne postoje edukativne emisije. U moje vreme je postao naučno obrazovni program RTS-a. Ja sam odrastao s taj naučni obrazovni program. Zahvaljujući tom naučno-obrazovnom programu sam ja postao i mašinski inženjer i pobedio sam svetskom takmičenju sa XR-om. I jednostavno rečeno, morate da kao roditelj pazite na sve. I najbitnije od svega je da mi živimo u jednoj takvoj materijalnoj situaciji da roditelji, zahvaljujući borbi sa elementarnom egzistencijom, ne stižu da se bave svojim rođenom decom. Apsolutni poraz, ali to bukvalno za mene nema opravdanja. Ja sam bukvalno u fazonu i ne želim da ovo zvuči glupo, ali ako ne možeš da se posvetiš deci, ako ne možeš da tu decu podižeš i da budeš odgovoran, zaista ono, kup kutiju kondoma, eto tako se izrazim. Znači, pitanje je bilo kako mi treba da utičemo da roditelje da vaspitaju decu. Da, negde, koji savjet biste vi dali roditeljima, jer oni umeju, siguran sam, da vas okrive za nešto kad nešto predstavite deci, koja deca počnu da vas kopiraju u tom? Pa mislim da je pod broj jedan možda jako neumesno sa moje strane da ja roditeljima tu nešto solim pamet, govorim svakom kako će vaspitati svoje dete. Mislim da je to prilično lična stvar i da svi oni treba do kraja da odluči da znaju kako dete je ili želu da podignu. Međutim, samo ću se osvrnuti kratko na to da možda šta je, eto, za mene u mom odrastanju bila najbitnija stvar jeste da roditelji isprate razvoj deteta i da isprate sve što radi, ali da ponovo samo dete mora da ima neku dozu privatnosti, znači mora da ima vreme za sebe, mora da ima neke stvari koje radi samo za sebe, bez da se roditelj puno petlja u tu, a sa druge strane, ja mislim da i roditelj mora biti uključen u to šta dete tačno gleda na YouTube-u, kakav je to sadržaj, ko je to objavio, zašto, sa kojim ciljem, kakvu poruku to šalje kasnije. Međutim, pobegla mi je misao. Izvoli Milice, ako se setim, ja ću se nastaviti. Dobro. Ja u suštini nemam ništa što bih rekla roditeljima, jer upravo zbog tog razloga nisam roditelj, ali mislim da jednostavno poenta jeste da provedu više vremena sa svojim decom i da ih upoznaju što bolje i da im prihvatljiv način na njihovom nivou da ih usmere, da im kažu dobro je da pogledaš i taj loš primer, ali zašto je to loš primer i da se o tome priča i tako dalje. Tako da mislim da u suštini jednostavno treba, ja bar mislim da svako dete, svako ovde od vas gleda svaki dan sigurno YouTubere i YouTube, tako da svaki dan može svaki roditelj da odvoji neko vreme, pola sata, sat vremena za svoje dete da vidiš šta to njegovo dete interesuje. Evo, ja bih samo nastavio sad, Milica me podsjetila.
Šta sam hteo da kažem jeste da je jako bitno i za decu i za odrasle i mislim za sve koji žive u ovom svetu jeste da vide obe strane medalje. Znači jako je bitno da vidite šta je dobro, šta je loše i da znate da prepoznate šta je dobro, šta je loše. Šta recimo nikako nije dobar primer jeste da vaspitate decu da budu samo dobri, da ne znaju za loše, ne znaju za pokvare, ne znaju za prevaru, laž, obanu, jer onda će ih bukvalno pojesti. Znači, svet je takav, uglavnom kod nas pogotovo isplivavaju na vrh oni koji su upravo takvi, koji lažu, obmanjuju, varaju, od glavnih državnih institucija pa sve do dna, bukvalno nekako negativna selekcija neka važi, tako da vam je jako bitno da vidite i dobro i loše i roditelji da znaju deci da objasne šta je dobro, šta je loše i onog dana kad se nađete u takvoj situaciji da neko vas vesla, da vas obmanjuje, da pokušava nešto da vas nasamari, da jasno znate da odlučite kako vam je činiti, šta ćete mu reći, kako ćete postupiti i misli da pošto svet nikad neće biti ili dobar ili zao, znači uvijek će biti negde na pola, malo na jednu, malo na drugu stranu, mislim da je isto i za samu decu korisno sve ovo što se dešava. Jer eto, ja nisam imao prilike da se sretnem sa ovakvim stvarima do nekih možda 20-ih, srednjih 20-ih godina, dok danas deca mnogo brže sazrevaju, mnogo brže shvataju neke stvari i mislim da sve ovo što se dešava može samo u stvari da im bude još jedna više lekcija, da oni koji su stvarni dobri da će isplivati, bit će još bolji, da oni koji su loši možda će ih još više zakopati, a možda ipak neće. Možda će shvatiti da to što rade možda nije baš najpametnije, pa će možda pokušati da rade i nešto dobro. Tako da sve što se dešava s razlogom se dešava, ja verujem da je sve ima neku poentu, neku smisao, neće nikad svi moći biti dobri, tako je kako je. Na roditeljima je jednostavno prepoznaju u detetu da neguju one dobre osobine, a nekako da probaju da sputaju te neke negativne koje naravno svi imamo. Cilj je da zaključi. Pa ja ne, sve je opet rečeno, tako da se ne ponavljam. Evo, ja samo jednu generalnu ovako savjet roditeljima da kažem, iako nisam roditelj, tako da nije na meni da kažem, ali ajde. Mislim da roditelji nisu dovoljno oštri prema svojoj deci. Recimo, ja kad sam bio klinac, kad napravimo neki problem u školi, dobijemo ćušku. I onda kad dođemo kući, opet dobijemo ćušku. A sada dete napravi problem, dobije ćušku i onda roditelji dolaze, zašto ste vi tukli moje dete? Tako da mislim da treba da budu oštri prema svojoj deci. Profesor dobije ćušku. Može. Ako je napravio problem. E, hvala. Pošto vas ima dosta ovde, verujem da neki od vas imaju sigurno pitanja za moje sagovornike, pa ko želi nešto da pita? To ćemo na kraju, slikanje na kraju. Evo imamo ovde. Može ti li samo mikrofon da dodaš? Ja nemam baš pitanje, a bi želeo da kažem nešto što se tiče naše YouTube scene. Ja ne pratim srpske YouTubere, ja uglavnom pratim strane YouTubere i mislim video sam vas, da. I meni se, prosto gadi mi se naša YouTube scena, prosto ne znam, ti bakini fanovi, mislim ne prozivam ga sad ništa, ali mislim, negativno jako utiče na njih. I ja vidim moj polubrat, on brati baku, i ja kad njega vidim kako je njegovo ponašanje pre i posle bake, ja ne mogu prosto da verujem. Znači on prosto, znači, dira drugu decu, govori, reši, znači, sve te stvari, znači, muka mi je kad vidim i Nećemo više o Baki, ako imaš neko pitanje konkretno za njih. Aha, okej. Onda... Pa nemo, ako sam to teda da kažem, prosto moje mišljenje. Dobro, ja bih samo rekao, znači, da ti si kažeš gaditi se naša scena, mislim, naša scena nije Baka, ima tu mnogo. Može jedan aplauz. Tako da ne treba generalizovati. Mislim, ima puno dobrih kanala. Ne kaže ja sada Baka nije dobar. To je na vama da procenite, ali ne treba generalizovati. Ja samo ću to reći, ništa više. I to neko je to. Još nešto dodao od vas? Evo od mene posljednja reklama za Baku Brazeta. Ne bih ja rekao, kao Cile, nije na meni da sudim. Zapravo, ako se država ne bavi time, ako se roditelji ne bavi time, ja osjećam potrebu da se bavim time. Baka u ovom momentu nije dobar. Zašto kažem u ovom momentu? Zato što je najveća tragedija zapravo što je taj čovek i talentovan, i šarmantan, i lep, i ima energiju, ima bukvalno sve što je potrebno da bude najveći car na svetu. Samo on i niko drugi nije izabrao. On izabrao bude loš. Juh,
za kraj nešto pametno da kažem. Teško. Mislim da treba da YouTube drame shvatite malo manje ozbiljno, deco. Mislim da čak i učesnici u dramama su svesni da to neće preći neku granicu koju oni u videima potenciraju, agresija koju oni rade, to je lažna agresija. Nemojte ih imitirati. I opet ću ponoviti to što sam rekao. Nemojte da radite nekom drugom ono što ne biste želeli da neko radi vama. Nemojte dirati svoje drugare, nemojte ih vređati. I kad se šalite, budite uvereni da ta šala ume da povredi i da ostavi ono kao, ih se zove, uticaja na vaše drugare kasnije. Svi su oni ljudi, to je to. Što se tiče roditelja, ne znam šta vam kažem, drugari. Nije vam lako. Ili ima još neko pitanje? Ili da, evo, imamo ovde. Pa, mogu da kažem, ja inače imam 15 godina i za YouTube sam saznala pre 4-5 godina i lično pratim ovde prisutne osobe i mogu da kažem da imaju veliki uticaj. Moja komšinica od 4-5 godina već zna Sada vozim ponija i tako dalje tu pesmu i počela je već da govori te neke riječi i da se drugačije ponaša nego što ja znam, dok moja rođaka prati Zagu i Filip Anđelu i Nađu Dex Roka, Milicu, Cileta. I ona zna da kad se oni za neke stvari, da kažem, sarkastično ponašaju i govore, zna da je to šala. Međutim, zna i te njihove dobre stvari, da oni imaju za cilj da nas nauče da budemo dobri, da učimo i tako to. Tako da bih rekla da zavisi od osobe do osobe generalno. I da imaju i roditelji velikog utice, jer su oni preko mene saznali za YouTube i lično smo mama i ja gledali dotičnog baku praseta preko Pinka. I čula sam i preko RTS-a za Dušana i čestitam. A tako da su moji roditelji upućeni, međutim dosta njih nije. Ali opet, kažem, od osobe do osobe zavisi i oni imaju dosta dobar uticaj na nas i dosta loš. Pogotovo kao đak medicinske škole to potvrđujem, sa psihološke strane. Tako da, hvala vam što ste došli ovo da podelite sa nama. Hvala. Još neko pitanje? Ako nema negde da zatvaramo, da date neke završne reči. I to je to. To je to. Pa evo, meni je donekle malo i krivo što se sve okreće i na tu dramu i to, mislim, mi smo došli ovde da pričamo o uticajima koji ima YouTube, a ne o drami, niti o akterima te drame, niti bilo šta, ja lično to ni ne pratim, pa ni ne znam baš šta da kažem na tu temu, niti me nešto preterano ni zanima, ali ovo je to samo primer koliki uticaj stvarno YouTube ima na omladinu, na ljude, na sve, to mogli ste vidite, sve se vrtelo oko toga. Šta da vam kažem za kraj, osim ništa, nastavite, budete lepi, pameti, mladi ste, svet je pred vama, učite školu ako to želite, nemojte učiti ako nećete, radite ono što vas ispunjava, što volite, pokušajte da pronađete svoje mesto pod suncem i budite srećni, to mi je možda i najbitnije. Tako da, hvala vam puno što ste došli ovde na zgled. Eto, eto, samo bih zamolio sve da se povučete unazad, pošto trebamo da oslobodimo prostor za sledeći panel i hvala mojim sagovornicima što su danas bili ovde.